U primjeru broj 5 potrebno je odrediti kosinus od 17 pi trećina minus alfa ako znamo da je tangens ugla alfa jednak minus 4 trećine i ugao alfa nalazi se u četvrtom kvadrantu. Potrebno je odrediti kosinus razlike dva ugla. Dakle, primenjujemo adicionu formulu za kosinus razlike dva ugla. Prema ovoj formuli, ovo će dalje biti jednako. Kosinus od 17 pi trećina, što množi kosinus ugla alfa, zatim plus sinus od 17 pi trećina, što množi sinus ugla alfa. Ako ugao od 17 pi trećina prikažemo na trigonometrijskoj kružnici, lako ćemo odrediti sinus i kosinus ovog ugla. U 17 pi trećina imamo 5 celih pi i još 2 trećine. Kako pun krug iznosi 2 pi, mi ćemo pun krug obići 2 puta. Zatim imamo još jedno pi i još 2 trećine pi, odnosno još 120 stepeni. Ako pogledamo na trigonometrijskoj kružnici, ugao od 17 pi trećina ponaša se kao ugao od 5 pi trećina. Dakle, čitamo, sinus od 17 pi trećine jednak je minus koren iz 3 kroz 2, a kosinus ugla od 17 pi trećina jednak je 1 polovini. Da bismo mogli odrediti vrednost našeg izraza, još je potrebno odrediti kosinus ugla alfa i sinus ugla alfa. Mi znamo da je tangens od alfa jednako minus 4 trećine. Tangens nekog ugla predstavlja količnik sinusa tog ugla i kosinusa tog ugla. Dakle, imamo da je sinus alfa kroz kosinus alfa jednako minus 4 trećine. Odavde je sinus ugla alfa jednak minus 4 trećine kosinusa ugla alfa. Zatim koristimo osnovni trigonometrijski identitet, sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa jednako je 1. U ovu formulu umjesto sinus alfa pisat ćemo minus 4 trećine kosinus alfa. Dakle, imat ćemo minus 4 trećine kosinus alfa na kvadrat plus kosinus na kvadrat alfa jednako je 1. Kvadrirat ćemo ovaj izraz i tako dobijamo da je 16 devetina kosinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa jednako 1. Ukoliko ispred zagrade izvučemo kosinus na kvadrat alfa, tada ćemo u zagradi imati 16 devetina plus 1 da je jednako 1. Kada izračunamo vrednost izraza u zagradi, dobit ćemo da je kosinus na kvadrat alfa puta 25 devetina jednako 1. Ovde ćemo čitavu jednačinu pomnožiti sa 9 kroz 25. Na taj način dobijamo da je kosinus na kvadrat alfa jednako 9 kroz 25. Ne zaboravite ovde da imate kvadratnu jednačinu, pa imamo pozitivno i negativno rešenje. Odnosno, kosinus ugla alfa biće jednak plus ili minus 3 petine. S obzirom da se ugao alfa nalazi u četvrtom kvadrantu, njegov kosinus je pozitivan, dakle uzimamo pozitivnu vrednost. Sada se vraćamo da bismo izračunali sinus ugla alfa. Sinus alfa jednako je minus 4 trećine kosinus ugla alfa, odnosno sinus ugla alfa biće jednak minus 4 trećine, što množi 3 petine. Odnosno, ovde kada skratimo 3 i 3, dobijamo da je sinus ugla alfa jednak minus 4 petine.
Sada se možemo vratiti na izračunavanje vrednosti traženog izraza. Umesto kosinusa od 17 pi trećina, pisat ćemo jedna polovina. Što množi? Kosinus od ugla alfa jednak je 3 petina. Zatim imamo plus. Sinus od 17 pi trećina jednak je minus koren iz 3 kroz 2. Što množi? Sinus od ugla alfa jednak je minus 4 petine. Odnosno, ovo će dalje biti jednako 3 desetine plus 4 korena iz 3 kroz 10. Odnosno, konačno, vrednost našeg izraza jednaka je 3 plus 4 korena iz 3 kroz 10. U primjeru broj 6, dat nam je tangens ugla alfa i tangens ugla beta, pri čemu alfa i beta pripadaju prvom kvadrantu. Potrebno je dokazati da je alfa minus beta jednako pi četvrtina. Pođimo od onog što je potrebno dokazati. Potrebno je dokazati da je alfa minus beta jednako pi četvrtina. Mi nećemo ovo dokazati, već ćemo dokazati da je tangens od alfa minus beta jednako tangens od pi četvrtina. Odabrali smo baš trigonometrijsku funkciju tangens, jer su nam dati tangens ugla alfa i tangens ugla beta. Dalje, mi znamo da je tangens od pi četvrtina jednak 1, dakle ono što je potrebno dokazati jeste da je tangens od alfa minus beta jednako 1. Da bismo transformisali tangens razlike alfa minus beta, koristimo adicionu formulu. Dakle, odavde ćemo dalje imati da je tangens od alfa minus tangens beta kroz 1 plus tangens alfa što množi tangens beta jednako 1. Sada zamenjujemo umesto tangens alfa i umesto tangens beta date izraze i dokazujemo jednakost. Dakle, iznad razlomačke crte imat ćemo koren iz 2 plus 1 kroz koren iz 2 minus 1, minus 1 kroz koren iz 2, a ispod razlomačke crte 1 plus koren iz 2 plus 1 kroz koren iz 2 minus 1, što množi 1 kroz koren iz 2. Potrebno je dokazati da je vrednost ovog izraza jednaka 1. Izraz koji se nalazi iznad razlomačke crte svešćemo na zajedničku razlomačku crtu. Tada ćemo ispod razlomačke crte imati koren iz 2 što množi koren iz 2 minus 1. Iznad razlomačke crte imat ćemo koren iz 2 što množi koren iz 2 plus 1, zatim minus, pa u zagradi koren iz 2 minus 1. A ispod razlomačke crte imat ćemo 1 plus, zatim ćemo ovo spojiti pod jedan razlomak, dakle ispod razlomačke crte imat ćemo koren iz 2 što množi koren iz 2 minus 1, a iznad razlomačke crte koren iz 2 plus 1. Potrebno je dokazati da je jednako 1. Dalje sređujemo ovo što se nalazi iznad razlomačke crte. Ispod razlomačke crte imat ćemo koren iz 2 što množi koren iz 2 minus 1, a iznad razlomačke crte 2 plus koren iz 2 minus koren iz 2 plus 1. Zatim, izraz koji se nalazi ispod razlomačke crte također svodimo na zajednički imenilac. To će biti koren iz 2 što množi koren iz 2 minus 1. Sada ćemo iznad razlomačke crte imati koren iz 2 što množi koren iz 2 minus 1, zatim plus koren iz 2 plus 1. Potrebno je dokazati da je jednako 1. Možemo skratiti ovaj dvostruki razlomak jer vidimo da su imenioci isti. Dakle, skraćujemo koren iz 2 što množi koren iz 2 minus 1 i tada iznad razlomačke crte, kada skratimo
plus koren iz 2 i minus koren iz 2 imat ćemo 3, a ispod razlomačke crte množimo ove zagrade, dakle to će biti 2 minus koren iz 2 plus koren iz 2 plus 1. Potrebno je dokazati da je jednako 1. I ovde, kada skratimo minus koren iz 2 i plus koren iz 2, dobit ćemo da je to jednako 3 kroz 3. Dakle, 3 kroz 3 je jednako 1, a ovo znamo da je tačno. Dakle, dokazali smo da je alfa minus beta jednako pi četvrtina.